Dario, zašto ne sedeš u auto? Jel imaš mozak? Da pritisneš mišić F da sedneš u jebeno vozilo. Pa nije telo. Kako nije telo? Pa lepo nije. Idemo, rush. Ajde, brzo. Idemo napred, rush. Kolega Šakale, sad kad se završio upućenja, hoću molim vas detaljno da ispitate oko tih injekcija. Dobro. Pošto vidim da priču imat ćeš i ti nešto neko omogućavanje, kao direktor zna o tome,